Na putu ste mi, kaj nije jasno. Boga briga! Ajmo svi metar od traga. Ma vi ste deo metra. Pomakni se. Pomakni se od traga. Pa metar! Smijuj metar od njega. Metar od njega! Metar do njega. Pomakni se od traga. Jero, si modesto, divaj od traga. Modesto, divaj od traga. Šu! Nije još 11 metra. Dupo je, znači da su blizu igrači. Znaš šak, kako ovo nabaviš? Da, da, da. Niko ne smije znači ovaj to. Ja ne smijem posao svoje. 350. Ljudi. Ja ću tri koraka prema sto. Zašto sad neće doći? Nije super. Sve je sekretanje. Ajdeš i ovo. Da sam ultimate warrior. Ura, ne možeš.
Sve mogu si ovako šupo. Tiši se. Neću sjest, nego to ste srebi. Rato. Dok. Imam ti ja još inferno. Šta imaš? Imam ti ja još inferno. Te komare revali imam ja. Čekaj, pogledaj to. Treba što je. Slavesko je. To ti je igranje prvo šuma. Ne, sad ne smije zeko doći. Vi vidiš da je na mjestu ovo je nešto. Pa smate. Potrošio baš to. Nije. Renato, Buran treći, trofej 3, kame 3 i tak se slikam. Renato, ja čuo? Pobjerio se ovo. Pobjerio se ovo. Evo vidi kakav sam otrok, dođu lijepo sa svojim drugovima i... Ne vidite u lijepi sam. Za minutu kažete jedan prijatelj. Eti sad smeta možda? Da. Na kogu su više. Jesa paži. Ona smeta. Zec. Kristijan, ja ti ovak slušaj samo ponovno. Ne, dobro sam budu. Sad se bal mora zderati malo. Čekaj ga, Zec. Dobar tek. Najviše od 100.
Daj ti njemu 100 kuna. Otplaćenje turnir. Daj, ide za 100 kuna. Daj pleme. Daj mi 100 kuna. Otplaćenje turnir. Sad samo, fuck, sam moram to potjeti. Da nisam ovaj zaradio. Daj mi kak' će reći. Ja sam te dužan 10. Ti mi je 100 kuna. Oliva. Ovo je samo treba. Ne može, ajmo. Daj će kamer, please. Daj, čekaj. Daj, ja ti dam. Tako. Daj, ti ne mogu čak. Kuću moj čest. Možda daći 50. Nijem ti ja za vrat. Nijem ti ja za vrat, nije problem. Sam rekao da je problem. Duce. Ajde, daći ti ja novi 200, ako će novi srga. Okej, to je ništa. Pa, da bi bilo odnih samo zalijepio se od... Maša, ti ću, zalijepiš da ću fino daju ti na. Vidiš ti je tna? Da. Kako bi bilo ako što je? Paška. Gdje je moj sto, brate? Ja, Jakob, koliko imaš profita? Kaj? Koliko imaš profita, iskreno sad? Koliko daj? 300 kuna do... A dobro, u Hrvatskoj ne mogu riješiti za više, iskreno ti kažem, nema. 15 eura. Kako se ona to isplatila? Nemojte mu dirati da je gremu. Ne, ko zna, možda neće dati. Ja tražim vas zašto prava da niko ne vidi moju dekaj. Pa neće dati tvoje liste. Čovjek u bolu sranje. Ide u bolu. Ne, možda traži nas. Ajde da pogledam prvo. Neće da ne želiš da ti gleda liste. Ne dekaj će ti. Imaš farbu. Lapa će ti ne dekaj. Da, farbu. Kurac sam od... Kada se gleda vazi šuma, dekaj. Pa še? Ništa, Antur. Antur sam otvorio. Lošković, koliko daješ za trofej? Da, da, sprijeh po trofeju. Lažeš. Ko HDZ-o? Pičku, prastavat. Znaš kaj se nam pravda pravio? Ne, preparacija, ok. Ima si ga, čeka treći mjesto. Nećete igrati, idemo na kebab. Ne, ja hoću trofej. Kaj je to, gledaj? Jel zet? Sad spremit, nek neće vrti.